Poštovani gledalci, dobrodošli. Počinje Hoću da znam NTV-a. Već znamo da postoji udruženje građana u Nišu koje se bori za bolji status kod gradske toplane, odnosno oni se bore za promenu cenovne politike gradske toplane, ali najpre za to da se korisnicima daljinskog grejanja u Nišu omogući da ne koriste usluge gradske toplane kad god to požele. To u ovom trenutku nije tek tako izvodljivo. Da li je moguće da se nijedna politička stranka iz opozicije do sada nije priključila ovoj inicijativi ili je moguće da svi ćute zbog toga što smatraju da ne treba ugrožavati rad gradske toplane kako bi svaka naredna vlast imala koristi od toga? Ja ću danas između ostalog i o ovome razgovarati sa gospodinom Slavišom Dinićem. On je iz udruženja građana koje je politički aktivno, zove se Koalicija za Niš. Dobrodošli. Bolje vas naš. Zašto se niko ne priključuje od političkih partija ovoj inicijativi? Da nije to upravo ono da čuvamo gradsku toplanu, jer se nikad ne zna ako budemo na vlasti zašto će nam biti potrebno? Ma ne, u svakom slučaju gradska toplana treba da se sačuva, ali ne na ovakav način. Dakle, mi moramo da pratimo neke trendove, ali ne po svaku cenu. Poskupljenje cena i ono što nije, da tako kažem, normalno u ovoj situaciji kada morate da imate taj neki balans između onoga što je vama potrebno, ali i situaciju u kojoj se nalaze naši sugrađani. Ne možete nekom da gulite kožu praktično, da mu egzistenciju dovedete u pitanje da bi vi opstali kao firma. Znači, a i ono što je osnovno pravo, ja se izvinjavam, svakoga od nas jeste da bira od koga će koristiti usluge i na koji način će se grejati. Naravno da da, zašto ali se onda ovde ima mnogo Nišlija kojima se praktično, koji su uslovljeni da koriste usluge gradske toplane? Pa to je jedna dugogodišnja, višedecenijska investicija gradska. I s druge strane, ne postoji alternativa, jedino da se sami grejete ili da koristite usluge naše gradske toplane. I to je jedan problem, da tako kažemo, ako ste vi u poziciji da birate jednog ili drugog kao korisnika, odnosno prodavca toplotne energije, onda je to okej. Ali s druge strane, građani su dovedeni u jednu, ne zabludu, već u jednu vrlo tešku situaciju. Kad neko iz meseca u mesec, iz godinu u godinu diktira svoju poslovnu politiku, podiže cenu. Zato što je u monopolskom položaju, baš a taj monopolski položaj mu omogućuje upravo grad Niš. Baš tako. E sad, znači, to je jedno bure baruta. Bilo je pitanje vremena kada će da se stvori neka kritična masa. I kažete na početku zašto se nijedna politička stranka, partija, pa i udruženja građana nisu priključili. Podržali, mislim da je to dobro. Jer bi onda to bila politizacija jednog problema. Pokušaj da se možda i sakupe politički poeni. Političke partije nisu u prošlosti mnogo vodile računa o tome, nego su se prikačenjale svuda gde im je bilo zgodno. Naravno, da jeste to neko reklamerstvo i zbog toga smo mi krenuli sa udruženjem građana koje će voditi računa o našim sugrađenima, o standardu, o načinu rešavanja njihovih problema i dati korektne predloge, biti jedan korektivan faktor u svemu tome. Dakle, aktuelna vlast je tu da ne da vlada i da bude vlast, kao što se to kod nas uglavnom podrazumeva, uzjašete na nekoj funkciji, onda ste vi vladar. Vi ste u službi naroda i trebate da rešavate probleme ovog naroda i da njegov standard bude veći. Dobro, ali to je teorija. Šta je u praksi? Praksa kod nas, nažalost, jeste nešto sasvim drugo. Kod nas vladaju političke partije, interesi političkih partija su na prvom mestu i sad pratimo neke standarde. Standardi govore nešto drugačije. Da, cena, odnosno poslovna politika, kada je u pitanju cena, ide standardno gore i dostiže neki evropski nivo. S druge strane, gde su naši sugrađani u tome? Gde su plate? Da li plate prate te trendove? Pa onda možete na osnovu tih plata da dižete i cenu i grejanja, i vode, i komunalnih usluga i svega onoga. Često imamo priliku da čujemo, recimo, upravo to o čemu sada pričate, da je struja, recimo, u Srbiji najjeftinija u regionu. Ali s druge strane, plate u Srbiji, naročito na jugu Srbije, se drastično razlikuju od plata koje su u zemljama gde je struja po nekoj tržišnoj vrednosti se prodaje. Pa to polako postaje bezobrazluk, ako želimo da ga nazovemo pravim imenom. Ja sam nedavno komentarisao na jednom forumu upravo tu poslovnu politiku, odnosno cene koje kod nas
jeste tendencija da prate neke evropske tokove. Da li su prosečne plate u tim državama u okruženju iste kao kod nas? Pa nisu, mnogo su veće. Da li su cene veće? Negde su veće, negde su čak i niže. Jer na taj način vi diktirate standard, životni standard naših sugrađana. Njihovu mogućnost pre svega da prežive, a onda da stvore sebi i normalne uslove za život, pa i neke udobnosti. Znači, mi odavno ne pratimo to. Mi sve radimo, pa mogu slobodno da kažem, politikanstva radi, da bi ubrali neke poene, da bi se što duže zadržali na vlasti. I neophodno je da ono što se iz vremena ovog sadašnjeg polako počinje da javlja samo organizacija. Da li kroz udruženja građana, pa i polako postaje udruženje aktiv Skupština stanara za gre. Da, znači, oni, nešto što prerasta polako. Oni su valjda u osnivanju ili su već jeste, osnovali udruženje? Oni su pokrenuli udruženje. Postupak za registraciju udruženja, ali, kažem, to je jednokratno udruženje. Da li mi sad moramo za svaki problem da pravimo neko udruženje i nove grupacije? Pa upravo grupacije. Je tu pitanje ovo zbog koga sam i dao uvod kakav sam dao, a to je zašto nam stranke koje nisu na vlasti ćute. Ajde, razumemo ove što su na vlasti ćute zato što im je interes, ali zašto nam opozicija ćute? Nama su se polako dešavali promašaji iz mandata u mandat i nije samo aktuelna vlast kriva za probleme u javno-komunalnim preduzećima. Postoji kontinuitet. I mislite da zato sada opozicijne stranke ćute zato što su one možda začetnici tih problema? Pa jedan od razloga, a drugi je nedostatak hrabrosti da iznesu problem, jer iako dođete na vlast, onda imate jedno veliko pitanje šta sa tim preduzećima, jer polako smo ih doveli u poziciju da ne znate šta da radite s njim. Partijskih kadrovi ne mogu da rešavaju te probleme. A možda zato što i opozicija ima svoje kadrove tamo koje je zapošljavalo vreme kada je bilo na vlasti. Naravno da, jer sve vlasti su zapošljavale stranačke kadrove. Možemo mi da pričamo, ovi su manje, ovi su više, ali svi su podjednako. U vreme kada ste vi bili na vlasti, vi ste bili u Demokratskoj stranci, tako? Da li je bilo takvih slučajeva? Jeste bilo slučajeva, ali u manjem obimu nego što je to situacija danas. Znao sam da ćete to reći. Iz mandata u mandat se to uvećava. Pa mi možemo da pričamo kako god ili nama odgovara ili nam se sviđa, ali činjenice su nešto što ne možemo praktično da eskiviramo. I prosto to stranačko zapošljavanje jeste nešto što je manir svake vlasti. Jeste. A šta ćemo onda sa zahtevom, recimo, nekoliko stotina korisnika daljinskog grejanja? Ako se oni budu otkačili, narodski rečeno, sa gradske toplane, gradska toplana će biti u problemu. Opstanak gradske toplane će biti u problemu. To je manji problem s jedne strane, koliko je veliki problem da s druge strane imamo veliki broj domaćinstava koji bi ostao bez ove vrste grejanja i morao bi da traži neku alternativu. Dakle, problem koji bi se onda nadovezao ili sa potrošnjom struje ili sa izgradnjom koje da izdrže. Jer nije, dobro, ali nekog ko je korisnik i ko je građanin, to ne treba da zanima. I zbog toga mislim da je neophodno da se nađe jedno brzo rešenje. Pregovarački sto je nešto što mora da sagleda sve činjenice i sve aktere i vlasti, predstavnike Skupštine stanara i mora da se nađe kompromis. Da se ne ugrozi tu toplana, ali da se ne ugrozi ni naši sugrađani. Da ono što mogu da podnesu, da za adekvatan novac imaju adekvatno grejanje. Mislim da je to način da rešavamo problem. Hoćete li vi podržati ovu inicijativu? Hoćete se mešati uopšte u ovaj problem? To po meni s jedne strane nije korektno, jer bi to bila politizacija, onda bi aktuelna vlast mogla da se praktično odupri, osnovno kaže to rade političke partije, opozicijne partije, da bi sakupili jeftine poene. Ne znaju oni kako se rešavaju ti problemi. Nismo mi u mogućnosti. Je to zaista najiskreniji razlog? To je najiskreniji razlog. Jer da se pojavio bilo ko od političkih partija na skupovima, pojedinci su se pojavljivali, ali svaki njihov komentar je mogao da se gleda sasvim drugačije. Zavisi kako, da li govori u prilog toplani ili govori u prilog našim sugrađanima. Dakle, mislim da je dobro da se političke partije ne mešaju, da vlast sa pozicije vlasti i neko ko želi da održi toplanu, ali s druge strane mora da ima u vidu da rešava problem sugrađana, onih koji su ga birali i onih koji odvajaju za... Vi ste gradski odbornik. Kako da ova inicijativa stigne do gradskog parlamenta? Vrlo jednostavno je. Ona stiže do gradskog parlamenta, ali je problem u tome da se stvori kritična masa, odnosno većina, da se bilo šta korektno izglasa. Jer vlast ima
većinu u ovoj skupštini. I vlast može da to ne stavi na dnevni red. Pa na dnevni red nešto mora da stavi, ako dovoljan broj odbornika, ako se trećina potpiše i traži i tu tačku dnevnog reda i vremenski. Jel biste vi stali iza te tačke dnevnog reda? Naravno da, uz jedan kompromis koji bi bio, u ovom slučaju nijedna strana ne može da bude potpuno zadovoljna, ali moraju da budu svesni i jedni i drugi, jer to je kompromis. Ali da se ide na duge staze. Mora da se zna u ovom gradu jednom, Skupština grada kao osnivač mora da se meša u funkcionisanje javno-komunalnih preduzeća. Jeste njihov osnivač. Mora da redukuje i broj zaposlenih. Mora da zbog odabira. Mi smo imali na početku mandata izmene statuta da bi statute preduzeća prilagodili određenim kadrovima. To je nedopustivo. A zar to nije bilo uvek? Nije. U vreme kada ste vi bili na vlasti nije to? Nije. Odgovorno tvrdim da ni jedan statut nije promenjen da bi se prilagodio bilo kom kandidatu. Mi smo imali nekoliko kršenja, pa imamo i sudske epiloge gde direktori ne zadovoljavaju osnovne uslove koji su propisani zakonom i statutom. I ništa se tu ne dešava bez ikakvih posljedica. Upravo takav način poslovanja nas dovodi u situaciju da ćemo naredne godine imati problem i sa vodovodom, pa one tamo sa Medijanom, pa one tamo sa Goricom. Dobro, ali ako sve to znate, a u parlamentu ste grada, zašto onda niste bučniji? Ne vi konkretno, lično, samo vi, nego čitava ta opozicija tamo. Jer onda narod s razlogom pita da li mi uopšte imamo opoziciju. Ja mogu da vam kažem iz svog ugla, mislim da ćete i vi da se složite, da smo uspeli svi politički akteri, pre svega mislim na političke partije, da obesmislimo ne poziciju i opoziciju, nego i postojanje tog skupštinskog tela. Možda to sad zvuči mnogo onako rogobatno, nezgrapno, možda rečeno, ali to jeste tako. A zašto? Znači, pa ne dozvoljava se s jedne strane rasprava o tim detaljima kada su u pitanju javno-komunalna preduzeća. Svedoci ste, vi često pratite naše sednice gradske. Da, pratim i upravo zbog toga i kažem da mi se čini da su svi na jednoj strani. Objedinjavanje tačaka. Znači, imate 5-6 preduzeća u jednoj objedinjenoj raspravi, pa nekad i desetak, gde ste vi ograničeni da pričate samo o jednom preduzeću. Možete i vreme vam ističe. Niste u mogućnosti da radite to razložno. S druge strane, šta god da pričate, ne dobijete odgovor. I priča kao priča ostane, ne otvori se rasprava, da iz rasprave, koja nekad u većini slučajeva zna da bude korektna, ne samo uvredljiva, jer ste opozicija, pa trebate samo da pričate protiv vlasti. Vi dajete argumente, činjenice i dajete predlog. Ali evo, vi to kažete, a ja vrlo često pratim sednice Skupštine grada i recimo opozicija ima pritužbe na određene predloge, ali onda izađe gospodin Mile Ilić ili Ljuba Slavković, zamenik gradonačelnika, i kažu ovo jeste dobar predlog zato što nemamo ni jedan amandman od strane opozicije. I taj dobar predlog ostane tu. Znači, mi imamo... Ali zašto onda nema amandmana? I on vam tu zapuši usta. Retko kad prođe neki od amandmana, jer ukoliko taj amandman ne odgovara vladajućoj strukturi, znači amandman nema šanse da prođe. Koji je mehanizam za neprihvatanje amandmana? Pa, mehanizam, uvek se nađe mehanizam da ne zadovoljava jednostavno ne procedure. I onda ga opozicija ni ne predlaže, tako? Pa, i ako predloži, ostane sve na predlogu, na početku, da su odbačeni i da... Pa da li posao opozicije da predlaže amandmane? Pa jeste posao opozicije, ali šta se dešava u drugom delu? Kako je pozicija i opozicija? Mislim, opozicija je onemogućena, evo vidite šta se dešava sa vašom medijskom kućom. Jedan od razloga, jedan od prozora u svet. Znači, opozicija ostaje da ide u narod i da priča na ulici, na trgovima, na gde god se sretne sa sugrađanima, i taj prostor, i ne bi da ga zovem sad medijskim mrakom, jer polako počinje da se sužava i taj prostor i da postaje sve mračniji i mračniji, jer niste u poziciji da vas čuje javnost šta predlažete i na koji način predlažete, zna se. Ali čini mi se, ne znam da li se slažete sa mnom, zato što, evo, koliko toliko pratim te sednice gradskog parlamenta, da je opozicija prilično inertna i da negde možda ne žele ni da se zameraju vladajućoj koaliciji. Pa, računajući da će možda nekada... Da li sad treba da vas vratim ne na početak mandata, nego na tok
ovog mandata koliko odbornika je bilo uhapšeno tokom ovog mandata. To se nikad nije dešavalo u našoj državi, u Republici, koliko sam ja dugo u politici, ako zanemarimo 40. i 50. godine. Pa vreme će pokazati, ali nikad se nije dešavalo da imamo uhapšene direktore javno-komunalnih preduzeća, načelnike, odbornike i o tome se u Skupštini nije htelo da priča. Razgovarali smo mi na sednicama šefova odborničkih grupa da to bude tema. Raznih pritisaka je bilo, raznih insinuacija je bilo. Zašto nismo mogli da dođemo do istine? Ko to radi? Zbog čega radi? Na koji način radi? Da li će to da doprinese boljitku? Znači, s druge strane, apsolutno se slažem. Znamo za te pritiske, zašto ne pričamo o tome? Da, svako mora da nosi odgovornost za ono što radi. Da li je neko od naših direktora, gradonačelnika, predsednika opštine imao posledice za svoje poslovne promašaje? Vi ste tu domaćin u kući i morate da savesno raspolažete budžetom. Ukoliko napravite štetu, pa morate da odgovarate. I moralno, i materijalno, i kao čovjek i svojim sredstvima na kraju kraja. Vi sada, jel sam dobro shvatio, kažete da opozicija možda ćuti zbog toga da im se ne bi izvuklo nešto iz prošlosti. Između ostalog, strah je nešto što mora da se reši kao problem da se narod oslobodi. Ne samo funkcioneri. Ili imate vi nečega čega biste se plašili? Pa da imam, ja ne bi ovako govorio. Ne bi ovako govorio, ali ste uvek u poziciji da vam nešto pronađu. Dok vi dokažete da ste nevini, mislim, provučeni ste kroz to blato što bi rekli, neko vas osuđuje, neko vas sutra žali, neko vas hvali, ali vi i vaša porodica znate kroz šta ste sve prošli. I to je jedan od razloga zašto se i opozicija u neku ruku ne buni, nije bučnija, nije glasnija. Dobro, pitaćemo i druge predstavnike druge stranaka. Naravno. Spomenuli ste malo čas, pošto nam vreme brzo prolazi, spomenuli ste malo čas našu medijsku kuću. Bila su dva predloga na poslednje dve sednice u vezi sa statusom Niške televizije, činjenicom da se moramo privatizovati u naredne dve nedelje. Posle toga ili kolaps, ili zatvaranje, ili privatizacija. Odnosno, prelazak u privatno vlasništvo bila je inicijativa DSS-a, koja nije bila utemeljena u zakonu, to su odgovorili Skupštine. Šta je to u pitanju? Je li to opet neki jeftin politički marketing zgodan opoziciji da ovu temu iskoristi za neki EPP i raspravu? Kako se to vama čini? Pa, s jedne strane mislim da ima i toga, s druge strane mislim da postoji dobra volja svakog od nas pojedinačno. Da li smo iskreni u svemu tom ili se deklarativno zalažemo, to je veliki znak pitanja. S druge strane, ja mislim da mi ovim potvrđujemo da jednostavno nismo... Da se deklarativno zalažemo za sve ovo. To da, ali da i kao građani i kao Skupština jednostavno nismo sposobni da sačuvamo sami sebe. I kroz ovu medijsku kuću i kroz neke koje su u prethodnom periodu zatvorene. Znamo da jeste to za nas prozor u svet. I znamo da ova medijska kuća pod patronatom grada jeste u službi naroda i u službi gradskih uprava, javno-komunalnih preduzeća. Šta se dešava? Znači, mi smo u koaliciji za Niš držali pa pre skoro godinu dana jednu preskonferenciju upravo na tu temu da bi mogli da sačuvamo ovu medijsku kuću. Mi smo ostali građani drugog reda. A posle krivimo Beograd za mnogi stvari. Znači, oni čuvaju sebe. Oni čuvaju RTS, čuvaju radioteleviziju Vojvodine. Znači, to je sever i centralna Srbija. Šta je sa jugom? Šta je sa našom televizijom? Šta je sa televizijom Kragujevac? Šta je sa televizijom Vranje? Gde ćemo mi? Šta ćemo mi da gledamo? Šta se dešava u Beogradu? Šta se dešava na Voždovcu? Dobro, čuli smo tu priču hiljadu puta. Mnogi su se zalagali deklarativno za to da imamo javni servis, kad je trebalo se glasa, glasali su drugačije. Mislim na poslanike odavde. Koalicija za Niš će reagovati kako na narednoj sednici, već najavljene za 20. neki jun, ukoliko uopšte neko bude spomenuo ovu priču. Jer to je poslednja sednica koju ćemo mi
u ovom statusu prenositi. Prenositi. I pitanje da li će ove naredne sednice biti prenošene, znači zatvaramo opet krug, nećemo znati šta se dešava u Skupštini grada, nećemo znati šta se dešava sa našim skupštinskim odlukama, sa javno-komunalnim preduzećima, sa ustanovama i to je jedan problem. Kad radite sa privatnom televizijom, znači svaka usluga mora da se plati, nekad i preplati, znači ostavljate prostor za nešto što već imate u šaci da odu u drugi plan. Da je postojala dobra volja. Znači, moglo je da se reši pitanje naše gradske kuće. Da li će neko spomenuti prosto, bez obzira što nije na dnevnom redu? Naravno, da, bez ikakvog ustručavanja. Ja sam i sve naše potencijale kao udruženja stavio u funkciji, želim da pokrenemo bilo kakvu vrstu inicijative. Pa neka to bude i bunt na kraju. Ukoliko ne dođe do toga, ja nikad nisam govorio protiv Beograda, nisam. Ali kako vreme odmiče, mislim da moramo da pričamo. Sve se centralizuje jednostavno. Znači, sve nama dolazi iz Beograda, sve nam se deli na kašičicu. Pa dokle tako? Znači, sav posao je gore. Plate su veće gore. Ovdje nema posla, nema primanja, nema investicija, što je najgore. Dobro, ali s druge strane, meni se čini da su neki političari kazali da je nama to razvojna šansa, što imamo manje plate. Pa, mislim da je to izjava koja s jedne strane nije korektna, s druge strane možda je bila onako rečena u afektu, u nekom kontinuitetu. Nisam teo da se bavim tim, a mislim da to apsolutno niti je tačno, niti je dobro, niti je pametno da se na takav način priča i da se time hvalite. To je pogubno po grad Niš, po radno sposobne ljude u ovom gradu. Znači, mi moramo da se i tražimo investicije, da se hvalimo nečim što je pozitivno i što je veliko i što je dobro za naše sugrađane. I moramo da nastavimo, da ne budemo deo crne hronike. Ako da nam plate ne budu 20.000 manje. Pa naravno, da ne budu najniži, da to privlači investitore. Znači, mi nismo ovde robovi, mi smo normalni ljudi i tražimo normalan prostor za život i jedno rukovodstvo koje će moći da nas izvuče odavde. I zbog toga ćemo i kao koalicija na sledećim izborima ponuditi ljude koji su sposobni, koji su postigli rezultate, koji znaju kako se vode i preduzeća, jer ovo vam je praktično jedno veliko gazdinstvo i nama treba domaćin da rukovodi. A što ćete reći onima koji kažu videli smo kako ste vi bili domaćini kada ste bili na vlasti? Bez obzira što ste sad druga opcija, prosto druga... Bez obzira na to, ja sam uvek spreman da položim račune i ponosan sam na ono što sam radio. I mislim da sam pokazao, ja ću biti kandidat tamo gde sam pokazao šta i kako se radi i na koji način. I kad je u pitanju, naravno, gradska opština Pantelej je postigla zavidne rezultate i postavila dobre temelje. Da li se nastavilo posle toga tim tempom? Pa nije. A to vi najbolje možete da posvedočite, da vidite, da obiđete da li se radilo u bilo kom segmentu, da li kad je u pitanju privreda, da li poljoprivreda, da li turizam, da li projekti iz evropskih fondova. Znači, svega toga nema. Imamo bukvalno minut, dva, tri, ajde da prokomentarišemo i ono čime ste se vi bavili ovih dana. Govorili ste o problemu koji imamo sa strelcima u protivgradnoj zaštiti, da nam zbog toga stradaju i njive, i polja, i gazdinstva čitava, zato što je država tu odradila. Imali jedno loše iskustvo u vreme našeg mandata kada je stradala letina u Moravskom delu na opštini Palilula, pa sam ja i tada kao predsjednik opštine Pantelej išao zbog naših poljoprivrednih proizvođača koji su tamo. I poučeni tim iskustvom, jesmo investirali u obnovu tih protivgradnih stanica, jesmo sve, ali sada smo doživjeli da... Šta je sada problem? Problem je da naši strelci, njih 28 u 14 protivgradnih stanica, nisu dobili nadoknadu za 2014. godinu. Nisu potpisali ni ugovore. Dakle, strelci koji su, da kažemo jasnim rečnikom, u Nišu, ali tako? Da. Niš i okolina. 14 protivgradnih stanica nisu primili uopšte plate za 2014. Nisu primili plate, nisu potpisali ni ugovore. I sada nema ko da gađate oblake. Počela 15. aprila, mi je do dana današnjeg rešavamo taj problem i za 2014. a nismo ga rešili ni za ovu tekuću na bilo koji način. Ono što su dobili od Republike, znači 4.000 također, a 4.000 su dobili iz lokalne samouprave koje su izostale, sada je smanjeno sa tog republičkog nivoa na 2.500. Čekajte, oni rade sada uopšte? Kako to funkcioniše? Nama ostaje da se uzdamo u njihovu humanost, jer to su uglavnom ljudi sa tog seoskog područja koji imaju svoju letinu, imaju svoje njive, imaju svoje vinograde. Država je pustila
ljude, da strelce, da sami odluče da li će raditi. Baš tako, a grad se poigrava njihovim sudbinama. To su ljudi koji nemaju vikend, nemaju praznik, nemaju dan, nemaju noć. Oni na poziv moraju, kada ih pozovu iz hidrometeorološke stanice, da odu do tog mesta i rade jedan izuzetno rizičan posao. Oni rade sa eksplozivnim sredstvima. Je li na pomolu rešenje tog problema? Pa, da li je na pomolu gradska uprava za poljoprivredu je to morala da reši. Oni godinu i po dana nemaju rešenje. Njihov izgovor je da ti ljudi... Jeste ih pitali? Ja sam i zvanično, pošto nema odgovora od tuda, ja sam zvanično postavio odborničko pitanje i na tom pitanju nema odgovora. Na 32. sednici sam postavio to pitanje. Prošle 33. nema odgovora. Šte tražiti odgovor bar na ovoj narednoj? Tražit ću i bit ću uporan. Držao sam namerno i preskonferenciju na tu temu jer ne dopustio. Mi smo juče imali jedno nevreme što se tiče padavine, količine padavine. Mogla je da bude praćena gradom. Da li bi imali adekvatnu zaštitu? Pa ne bi. S druge strane, ono što jeste još pogubnije, pre par dana je i na nivou Republike SKGO je održao jednu sednicu gde su upravo bili ti rizici od elementarnih nepogoda u pitanju. Gde je stav države, po meni, nemogući i gde naši narodni poslanici moraju da se ograde i da jednom podignu glas. Želi da se sa tog republičkog nivoa spusti na lokalni, odnosno na fizička lica. Znači, to je apsolutno nemoguće. Mi smo imali prošle godine, dakle, one poplave, elementarna nepogoda koja je zahvatila 4 opštine. Šteta je procenjena na 1,5 milijardi evra. Jasno, ovo je problem koji je nedopustiv. Samo 2% je ljudi bilo osiguralo svoja domaćinstva. Morat ćete da ponovite to pitanje, a morat ćemo i da apelujemo više nego što smo to do sada činili na ljude da na kraju krajeva osiguraju svoje gazdinstva, jer to je negde spas. Dok god mi moramo da molimo Boga da ne padne. To jeste deo spasa. Znači, moraju tu odgovorni da se ponašaju. Država mora da ima svoju ulogu u svemu tome. Ne može država samo da ubire prihode i poreze i prireze, a da nema nikakvu odgovornost. Mislim da smo se malo više zaigrali politike, da ozbiljni ljudi moraju ozbiljno da razmišljaju o ovome, da se intelektualci koji ćute, kojima to jednostavno nije dozvoljeno, moraju da dignu glas i moraju da nude rešenja i moraju da se uključe u rešavanje kompletne problematike. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Da bismo kolegama ostavili prostor za druge programe, moramo da prekinemo. Nadam se da ćemo imati prilike da vas ugostimo opet u ovom studiju. Hvala puno. Nadam se, iskreno. Poštovani gledalci, čuli ste kakva nam je situacija. Ovo poslednje o čemu smo pričali, dakle, ukoliko imate njive, auto ili šta već što je napolju, molite Boga da grad ne pada. Doviđenja.